Sloba Radanović se uključio u emisiju uživo, pa otkrio da je njegova majka Draginja imala nezgodu i da je morao odmah da ide u Zrenjanin. Celu noć nisam spavao, mami se desila nezgoda, malo je, ozbiljnije prirode, kazao je na početku. Ona se sada okej osjeća, zbrinuli su sve šta treba za nju, vidjet ćemo šta će biti dalje, rekao je Sloba u emisiji premijera Weekend Special, pa spomenuo i Verenicu. Sačekala me je vest posle nastupa, morao sam odmah da idem, nisam oka sklopio noćas, Jelena trenutno nije ovde.